iskreni. Porodici Saše Popović sam juče izjavio saučešće. Najiskrenije saučešće jer je njima najteže. Ne mogu da govorim o pokojnicima sve najlepše, jer onda to ne bi bio ja, jer to nije tako, zato što sam ja puno puta doživao prevaru od tog čoveka. Opraštano mu je sve, naravno, porodici neću ništa da tražim i nećemo tražimo ni ja ni Lukas ništa. Njemu nek je laka zemlja i neka počiva u miru. Ćao svima. Danas nastavljamo da iznosimo istinu i da pričamo o onom što nigde ne možete da čujete osim kod mene na ovom kanalu. Prvo, hvala vam svima još jednom na podršci. Znam da su mnogi iznenađeni sa ovom pričom, ali jednostavno sve ima neki svoj početak i kraj i ja sam siguran da ćemo u narednim danima polako razotkrivati istinu i dolaziti do saznanja koja su vrlo bitna za pre svega naše društvo, za ljude koji decu šalju u takve stvari ili u takve programe kao što su Zvezde Granda ili reality, ili su to već neki odrasli ljudi, jer moramo pre svega da znamo da nije sve u tome da postane neko poznat, da bukvalno, kažu, proda kravu da bi mu dete postalo poznato ili zemlju neku u selu i tako dalje. To ne morate da radite. Evo, ja vam kažem, znači, to ne morate da radite i sa tom praksom treba da se prestane. Nemojte da dozvolite da vas ucenjuju, nemojte da dozvolite da vam uzimaju bukvalno, što bi se reklo, ono ko oni bi uzeli mrtvaku crno ispod nokta. Znači, nemojte to da dozvoljavate, jer su to ljudi koji su navikli da i misle da im niko ništa ne može i jednostavno dajte, znači, da ih grupišemo, dajte da od njih napravimo sutra starlete, da napravimo elitnu prostituciju koja se dešava iz te baze koja je oko Granda i oko Pinka, jer to jesu dva imena, ali isto značenje i za istu priču rade. Verujte mi na reč, svi, ali svi ljudi koji su imali bilo kakvi znaju da je to ovako kako ja govorim, koji su imali bilo kakvu priču sa tim ljudima iz Granda i Pinka, znaju da govorim isključivo istinu i da je nikad neću zaobići. Eto, znači, u narednim videima verujte mi da niko neće biti pošteđen i bit će mnogo toga što nikada do sad niste čuli i siguran sam da će sve ovo što ja govorim dosta uticati na ljude da razmisle pre nego što u budućnosti budu dozvolili sebi ili pak roditelji svojoj deci da se negde prijave. Do gledanja. I sad kad pričamo o tome da li je svako od njih
koji ima žensku decu upoznat sa tim šta se radi, ili mušku, nebitno, sa tim šta se radi u tom famoznom realitiju koji se emituje na Pink televiziji, ili šta rade oni unutar Granda sa njima. Ja vas pitam sad, i evo pitam i Brenu i Mitrovića, i pitao sam to i pokojnog Popovića, da li ste svesni koliko ste uništili Srbiju, region, kulturu, živote ljudi, generacije su u pitanju. Ja mislim da je to jedan od najvećih zločina koji postoji u moralnom smislu, i da li ti ljudi koji učestvuju u vašim žirijima, da li su svesni koliko je uništena mladost i kroz koliko generacije? Da li su svesni šta se sve radi na mrežama? Da li su svesni, u stvari znaju, jer u tome i učestvuju, na kraju krajeva i druže se jer oni im i daju te žrtve, koje nadalje budu ubačene u elitnu prostituciju, i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. Još jednom kažem, svaki put, kad god budete poželili, svaki od imenovanih ima mogućnost da izabere televiziju, na kraju krajeva to bila i Pink televizija, ja ću doći, da sednemo, da pričamo na ovu temu. Pa me demantujte ako možete. Evo jedna tema za razmišljanje. Naime, pre 10 godina sedim ja sa Žikom iz Granda i on mi ispriča jednu čudnu priču, koju ću sad ja vama da ispričam, da ne bude posle da nisam rekao, a da je sve ovo što pričam inače danima i unazad godinama netačno. Naime, ispričao mi priču kako je Velibor Đorovski organizovao ranije, pre mnogo godina, festivale. I na te festivale dođe po 20-25 učesnika. I on od svakog uzme po 20.000 maraka u to vreme. Naravno, onima koji budu glasni, recimo ako bude 20 učesnika, njih 19 dobiju novac nazad ili se napravi lud. A onaj što je pobedio, pa makar i pošteno pobedio, njegov novac zadrži. Oni su to modifikovali, pa su onda mentore pozvali, pa su onda mentore pozvali, i na kraju ta deca i ti roditelji moraju svima da vade novac, ili da ih ovi iz Granda koriste za neke druge usluge. Sve to je takođe prebačeno i na taj takozvani reality koji postoji u Srbiji, pa je isti model i tamo prihvaćen. Nemojte da bude da nisam rekao, i nemojte da bude da vam posle neko bude kriv, a da niste ovo znali. Ćao. I kao što sam rekao, danas na sahrani Popovića je bilo prisutno toliko narkotikara da je moglo da se zadovolji pola Beograda. Došli da odaju počast šefu. A bilo je i ovih drugih njihovih kupaca, i to u velikom broju. O elitnoj prostituciji ćemo pričati u narednim danima i o tome šta se sve dešava pod okriljem te kuće. Kad bolje razmislite, a verujte mi da ćete doći do tog zaključka, samo njegovoj porodici
ovde teško, a svi ostali su došli da budu viđeni i za razliku od mene, koji ovo govorim javno, oni su ga mrzeli tajno, samo što to nikad neće da kažu jer su licemeri. Znači, moralno nema šta od bivše ljubavi, pa potom i kume, Lepe Brene Fahrete Jahić alias Jelene Živojinović, da posle 2 dana ima koncert i da reklamira koncert u Sloveniji. I sad recite vi meni o čemu se ovde radi. Evo snimit ću vam još jedan video. Naime, Lukas u Grandu za sve vreme dok je bio nije bukvalno ni 1 dinar naplatio. Nisu mu dali ni 1 dinar honorara, a u Hype on redovno zarađuje kao što je zarađivao uvek sa mnom redovno i to on odlično zna. Uz to, novac koji mu je pozajmio Popović, naplatio mu je sa kamatom i uzeo mu je 150.000 evra kamate, a znaju kakvom se stanju nalazi. Iako im je oprostio tu prvu sezonu. Tako da ne pričamo više o tom moralu, zato sam i rekao da neću da budem licemeran i ja uvek govorim istinu. Što se tiče proverljivosti, može da se proveri to sve sa Lukasom, iako on ne bude potvrdio ovo što ja sad kažem, kao i još neki ljudi koji su tu sa nama bili. Evo, ja pristajem da sam najveći lažov. Naravno, to se neće desiti jer se to baš ovako desilo kao što sam vam ja sada ispričao. Znači, nekoliko godina je on radio bez honorara za Grand, a naplatio mu je Popović 150.000 evra kamatu za to što mu je pozajmio novac. Naravno, taj novac je uredno vraćen pokojnom Popoviću.